Osnovna zgrada u kojoj su smeštene kompanije. Vaša. Ja sam suvlasnik, tako napravili, je. Tako je. Tako je. I kao mlad čovjek, kao student, sad ste raznosili mu eko, je. Gospodin Čijan, 38 godina. Bravo, ja sam bravo, biznisu bravo, privatno bravo. Već 12. Za razliku od vas koji bravo. Nikad da niste bili, nego pričate neke revijatore ste ugrađivali. Kako ste uspeli? A sve što imate od provizije od medija. Gospodin Ilić, ja se bavim firmom koja ima 500 zaposlenih u 10 zemalja. Nije da završi, rekao mi vas profesor s fakulteta juče. Znači, i našao me u vladi i ovako mi rekao. Kaže, dođe dečko posle, dovedoše ga određeni ljudi i sve. A, koji profesor? Nije što sam. Pa nemojte te. Pa ne moram baš sve dati opina. A vi ste rekli, Zoran Đinđić ljude tretira kao to je papir. Najveće zlo za Srbiju, Grče i od Miloševića. A rekli ste da je bio prijatelj. E, a slušaj. A vi tako o svojim prijateljima. Nema veze. Pa ste rekli to. On je, i ja sam njega krpio, a smo bili prijatelji. A rekli ste najveće zlo za Srbiju, veći od Miloševića. I pozivao me je u vladu uvek. Jer me je cenio i poštovao. Izuzetno. A tebi je rekao za kvaku da ne uhvati. Gospodine Đilas, ti si naneo veliku štetu. A prešli smo na ti. Ti, tako je. A, dobro. Jel, vi ste kancelari, ja ću ovih reći da smo mogli da ste intimni na ove teške reči. Obećali smo toleranciju na početku. Molim? Toleranciju. Hajde, evo tolerancija, nema problema, što se ljutite odmah. A ja se ne ljutim. Pa dobro, evo sad ćete. 30 plaži za 35 minuta. Pa dobro, teče moje vreme, nemojte, budite korektni. Pa vi samo kad vaše gledate, kad teče moje vreme. Što ste se izdebirali, čim vas se uši za crveni, vi se izdebirali. Pa nisam uopšte. Pa nemojte, evo, Čedu ćete, a bijate, ali mene ne možete.